Dobar dan, dobri ljudi. Evo, opet se događaju loše stvari oko mene. I pokušavam da imam neku perspektivu oko toga. Ljudima se događaju stvarno loše i, da kažem, nesretne stvari. Evo, drugarica mi je išla ove jeseni, pita me da li će nešto, došao sam za Chicago i pita me da li još uvek ide na tango. I ispostavilo se da je pala, da li je babysitterka ili šta je, tako nešto, radi takve poslove. Uglavnom, i pala je kroz stepenice. Znači, bukvalno valjda je tamo bilo na prvom, drugom spratu, stan u koji je išla. Mala, ne možemo sad da se igramo sa tim. Evo sad, šta ti hoćeš, da budeš u videu? Ne, može. Evo, ajde dođi ovdje da te svi vide. Da ne misle da pričam sam sa šabom. Šta je to? Gric, gr. Ok, dosta je bilo. Uglavnom, metalne stepenice. I sad, bukvalno, evo, ima ono u novinama se nalazi kao tuži čoveka koji je napravio zgradu ili kuću ili ne znam šta, bukvalno je pala sa drugog sprata, sa stepenica na beton. Ovako, iz stepenice prvi sprat, pa drugi sprat i propale su stepenice. Sad, naravno, nije ona kriva. Stepenice treba da drže, 3 stepenika su propala, valjda su bili zaraze, ali šta je već bilo. Slažem se. I tužno je da se ljudima događaju tužne stvari. Ali s druge strane, pa ne znam da li ona imala 100 ili 200 kila, ali da je bilo preko 100. Možda je malo niže od mene, ali mislim, bila je najmršavija osoba koju znam. Jer, to je jedna od onih osoba što su kao vegani, a nisu vegani, nego njima je veganstvo isto kao i, ne znam, bilo kakav drugi modni pokret. Ali onda je, ne znam, se ispirala, išla specijalne dijete gde pije samo sok sa celerom, četvrtkom, aj dosta je bilo. I tako. I šta se događa? Naravno, kad imate 200 kila, da ćete lakše propasti kroz stepenice. E sad, opet, nije njena krivica, svako treba da napravi stepenice kako treba, slažem se. I svako ima pravo da na bezbednosti, ne znam šta, ali ako pazite na sebe, ja uglavnom kad idem stepenicama pokušavam da se držim za onaj gelender ili šta, ali nešto za ruku. Da mogu, ako padnem, da sebe, i kad uhvatim sebe kako to ne radim, kažem sebi, ej, možda, kad bih se uhvatio za tako, će biti neke životne situacije u kojoj mi to može biti korisno. Ne košta mi ništa, mogu da hodam i ovako, mogu da hodam i ovako. Generalno. Šta mi se dogodilo u Subotici pre par dana? Gospođa vozi automobil, skreće na levo, ja idem ovako, ona skreće, ovdje je glavni put, ovako je glavni put ide, ona ovako ide na glavni put, skreće na levo. Ja idem glavnim putem biciklom, biciklističkom stazom, označena po bela dana, sve se vidi, niko nije pijan, sve živo. I sad šta ja vidim? Ja vidim kako ona gleda u desno, ovako gleda, ovako. A ja imam pravilo, ako ne imam eye contact, ako ne gledam ovako, gledam u oči, evo se gleda kamera ovdje, gdje se, ovdje, gledam u oči i dobijem. Ako ne dobijem pogled u očima, za par sekundi, ja stajem biciklom. Nema veze što sam ja u pravu, nema veze šta ja radim. Nema veze šta je pravda. Pravda je da oni mene treba da puste, pravda je da treba da svi imamo biciklističke staze kao u Holandiji. To je pravda.
Nepravda je da ja u Subotici koja je bila biciklistički grad, da su svi išli biciklom na posao, moram da gledam levo desno. Ali okej, nepravda je, šta da radim? Postoje stvari koje ja mogu da izmenim, po koje ne mogu da izmenim. Ja sam jako živac i jako samo, evo vidite, koliko sam ja napravio ovdje? 1000 videa. I možda sam ubedio jednu osobu ili dve, možda, nemam pojma, u toku svega ovoga da pređe na veganstvo i ne znam šta. Ali ja nemam pametnijeg posla. Sad neko može da kaže, ti si luzer, okej. Ljudi generalno se ili zaljube u mene ili pljuju po meni. Nema nikakve veze sa mnom. Šta bi bilo lepše, kako da mi... Ajde, dođi ovdje gore, ajde. Dođi ovdje gore, ajde, dođi. Dođi da te vide na videu, ajde. Puk, ajde. Gre. Voleo bih da mi pas ne prekida video, ali sad šta da radim? I onda se ljudi bune protiv gravitacije. Znači, okej, možda je gravitacija nepravedna. Zašto će verovatno Trump pobediti na izborima? Ja sam se nervirao za Trumpa, ja sam pravio videe kad je Trump prodavao zgrade pro Chicago, ima Trump Tower ili ne znam šta. I ljudi skuplje plate stan u istoj zgradi na kojoj piše Trump velikim slovima na fasadi, nego u zgradu na kojoj ne piše Trump. Ne znam, na kojoj piše, nemam pojma, ne piše ništa, nemam pojma, neko napravi zgradu, pa se tamo zgrada ima lepih novih stanova. Ja sam pravio video o tome, ljudi, nemojte se zaljubljivati u nekoga ko je rođen bogati i samo je uspeo da, jedva je uspeo da zadrži pare, tako što je stalno rizikovao pare, bez ikakvog razloga. Ako ste rođeni bogati, treba da se bavite investicijama koje su malog rizika, jer ne možete se ponovo obogatiti, možete osiromašiti. To je kao neko ko ima puno vode da pije, taj ne treba da rizikuje da zatruje vodu i da traži vodu, treba da sačuva vodu što ima, zato što ima gomilu vode, ne treba da traži novu vodu. Besmisleno je. Ali okej, zašto će Trump verovatno pobediti na izborima? Okej, Biden je mator, bla bla bla, ali zato što ljudi ne mogu da pričaju o gravitaciji, ljudi misle da je gravitacija nepravedna. Okej, evo, ako hoćete kontroverzan video. Znači, ljudi se probude i kažu, mama, meni je izrasla piša. Ja imam pišu. Imam jaja, testise, spermatozoide. Meni raste brada, mama, ja ličim na dečaka. Okej, da, ono kao, dobro, deco, to nije novo, jeli? To nije u redu. Okej, super, nije u redu, slažem se. Greškom je devojčici izrasla piša, greškom je devojčica dobila testise, greškom je da je devojčica dobila i X i Y kromozom, dobila je muške hromozome u svakoj ćeliji. I ta jedna velika greška se dogodila. I okej, događaju se greške, mislim, ljudima izraste tumor, pa bože moj. Ali onda ljudi neće da kažu, čekaj, okej, ajde pričamo o gravitaciji. Da, to se dogodilo, znači greškom, kompletnom greškom se rodio biološki muškarac, nešto nije u redu. I umjesto da tretiramo celo telo kao tumor, pošto je to muški tumor, a trebalo da bude žensko telo, ne, sve je u redu, to nije bolest, sve je u redu, i mozak je normalan i sve je normalno, samo odjednom kao, eto, treba da, ne znam, odsečemo kitu tom 13-godišnjoj osobi
i kitu, i jajca, i spermovode, i sve živo i napravimo jednu malu rupicu sa nekakvim malim zatezanjem tamo da može nešto malo da se ubaci i kao to je to. I tu nije došlo ni do kakve greške, to je sve prirodno, to je sve normalno. I onda kad se ljudi nađu u takvoj situaciji, ne mogu da razmišljaju o tome kao, čekaj, okej, nešto nije u redu sa gravitacijom, gravitacija je nepravedna, gravitacija sad treba da bude malo niža nego što jeste. Sve je normalno, samo jednostavno osoba treba da bude na večnoj terapiji, na večnoj zavisnosti od lekova i sve živo i to je sve normalno, to je sve, kao ništa se loše nije dogodilo. Možda da kažu, okej, pa čekaj, barem nešto nije u redu, znači očito je kao što, ne znam, neko dobije tumor, bože moj. Drugi razlog zašto tamo će se verovatno pobediti na izborima je što su ljudi već zaboravili na ono, neću ni da kažem šta je, na Kurtonu i ono kad smo se, i sve to. Znači, okej, meni je super, mislim, nije mi super, ali ljudi hoće da jedu ko ludi. Ako vi gledate slike iz 60-ih, vaše porodice, američkih porodica, bilo čega, to su, ljudi danas bi ti bili kao da su izašli iz konclogora. Mi smo svi 10-20 kilograma i ja i svako drugi debni nego što su ljudi bili. I okej, i onda dođe neka država, dođe ono stari čiča Biden i tako. I čao, evo, ovo je Stella, naša drugarica, koja nam smeta u videima. Ko smeta? Ko smeta? Zašto smetaš? Zašto smetaš? Grr. Jeste. Kako ćemo tebe pitati? What are your pronouns? Grr. Jeste. Okej, svi smo se zatvarali, odnosno zatvarali su nas. E sad, ima masa ljudi koji kažu, vidi, to je sve okej. Stavite svi maske, sve živo, ali pustite nas 10, 20, 30 da se skupimo na jednom mestu. Imamo žurku, korona žurku i sve živo. Ako će nam odseci healthcare i sve živo, super, odsecite. Ali pustite nas da živimo, da radimo kako mi želimo. I ne želimo da postoje ovo zatvaranje. U krajnjoj liniji, ajde da vidimo koji je procenat ljudi u Floridi koji su poginuli ili ne znam, u tom, nepravedna korona, ovo ono. I koji je procenat u Kaliforniji, jer u Kaliforniji je bilo mnogo više zatvaranje, mnogo strože zatvaranje, nego u Floridi, koja je isto, znači ono, jednako jedna i druga topla država, sunčana, sve živo. Okej, ljudi neće o tome da raspravljaju, super, ne morate raspravljati sa mnom. Ja vam samo kažem, isto kao što vam kažem da postoji gravitacija, da su ljudi koji ne žele da im neko drugi nameće, ne znam šta, da će reći, od toga nema ništa. Čisto da znate, ja sam glasao za Bidena, nisam stigao za demokrate i sve živo. I manje više uglavnom i do korone sam i glasao za demokrate. Dok nisam shvatio da njima baš i nije nešto, ne znam šta. Jeste, Trump je apsolutni ludak, ali šta da se radi? Pitanje, abortion issue, okej, super. Sve što liberali treba da